Dobar dan! I dobrodošli. Mi smo Grupa Brkovi. Grupa Brkovi. Dođite na Arsenal Fest, evo vidiš ko sve svira, svega ovaj dan u Kragujevcu. 6. jun. Plaže, kljudovi, ima šta hoćeš, ima čega hoćeš. Koliko je para? Karta koliko je? Koliko god da je, sigurno se isplati. Evo, dođi, nije ovo, ovo je samo jedan dan, ima još dana, ima... Ima dana, pa i orkestar ovaj, za sahrane. S Alenom Islamovićem, ima svega šta hoćeš. Dođi ti fino, da se družimo i da se proveselimo.